Puno emocija, ljubavi i nade odzvanjalo je uz muziku i pesme na dobrotvornom koncertu pod nazivom Za Veljkove prve korake. Da bi napravio svoje prve korake, petogodišnji Veljko Savić iz Vojke mora na operaciju koja košta oko 9000 evra. Potvrđena mu je dijagnoza Lešnijanov sindrom, ali dete je dobro i roditelji se kupljaju novac za operaciju koju će u Beogradu uraditi hirurg iz Rusije. Bolest je neizlečiva, međutim, hvala Bogu, Veljko je dobro. Mi sakupljamo sada novac za operaciju. Obe noge, deformiteti su u pitanju, kako bi se Veljko podigao na noge. U suštini dobro je, samo treba mnogo rehabilitacije. Veru u uspeh svakako pruža i dobrotvorni koncert u Staroj Pazovi koji je organizovalo Društvo za afirmaciju invalida Feniks. Uz Bekija Bekića kao inicijatora nastupili su i Seka Aleksić, Milica Todorović, Emilija Despot, Stefan Radević, Jan Čemerski, Goran Trifunov, Dušan Đurić i Ognjen Opačić. To se radi u Pazovi, to je, da kažem, jedinka u celoj Srbiji. To ovako niko ne radi, jer na neki način tu je ovaj orkestar, mi sviramo, pevamo, sav novac se prikupi tu, svi vide. Istog momenta se izbroji, da se onom kome je namenjeno. Ne može da se opiše taj osjećaj. Veoma je veličanstveno i nešto nesvakidašnje. Prosto ne bih znala da opišem tu ushićenost i radost što smo deo ovoga danas. Bio je to 9. humanitarni koncert za 28 godina postojanja društva i 109. po selu. Bilo bi 109. po selu u malom prostoru, međutim, naš veliki prijatelj i, ja bih mogla reći slobodno, i organizator i domaćin Beki Bekić je rekao, pa jecka, mali je to prostor da za novac da prikupimo što više sredstava, jer ima neki veći prostor. Nije njemu prvi put da ovde peva, jel? Tako da smo odlučili da to bude pozorišna sala i da pozovemo još pevača. Na koncertu Za Veljkove prve korake u prepunoj pozorišnoj sali prikupljeno je oko 500.000 dinara.